Lako je, kaže, njemu on ima. A on što spava do 9 sati, a što sam ja noć sustao u 3 sata podrani, od toga nije ni briga. I što ja spavam u 24 sata, radim po 16-17 sati dnevno. I evo vidite, dešava se nekada da nemam kad ne ručati. Od posla, od mogog posla.